Imaš 200, daj, nemoj da... Dobar dan. Dobar dan. Koga ćemo danas povediti? Bajšu. Bajša, jel da? Ajde da vidimo kako ćemo. Radio utrak je državni praznik, neće raditi ukljeni. Oni kao tamo vole. Tako je, on bi Bravo. Evo. Evo ga. Stigo naš komentator. Šta ćemo danas, Đurka? Respektujemo protivnika, Da. protivnik je bolji, a mi ćemo biti još bolji, trebaju nam bodovi, tako da vreme je idealno. Ajde, bude kako ti kažeš. Nadoilazi, bit će puno i publike, ali tražimo od igrača bodove, a oni će se truditi da daju. Svakako. Ok, da vidimo. Ja se izvinjam, ali to je... Samo u Bosnu ideš. To je sistem, niko za njih gleda. Ajmo, plavi!
Nemaš slučaj, nemaš slučaj. Rekao da nisi nešto radi, padala bi ga pa pada kiša. Ćao. Probaj, Boki! Napadni! Thank you.
Ajde, bliže! Gdje treba ruke? Gdje treba ruke, Zorane? Još nekad pridemo na vjetar še je ovdje da pobjeda. Daj bombonu da pojede sve gola. Nemoj da lupiraš više, ne potrafuje. Dobro je napoj, Aleš, ti. Nema ništa tu. Reši! Bravo! Dobro, Vile, uvijek dobro. Ajde, mali, pa na njega, na loptu trči!
će naći tebi. Znaš Ajde Kolumbija. Idi Aleksa, idi Aleksa!
Unutra, Damjane, unutra idite! Petko, ti unutra! Maja! Nemoj bre, taj diraj to! Koncentriši se na loptu! Ajde,
Nije bio faul. Nije. Faul si kao da te... Zato kad je tako. Zato kad je tako. Igaj koša, ne puši. Ide koša. To me kaži da ste pao tamo. Više ko pošak. Ruku me nije svirao ništa. Mislim da ja što se tiče kompjutera, ona objašnjava, ona nije odgovarati, naprimjer, što sam dobila trojku, vrati nije fair, sad radi onica kompjuter nešto i 10 sekundi da odgovoriš na to, to nam je bio test. Jura, kako treba da stignem?
Brate, lepo tu nogu ovako si stavio. Ajde, ajde, ajde! Bravo, Spaja. Sigurna lopta! Namestila sam se, ali ja sam namestimo se. Koja sam već od njega? Pa isto. Ovo je medicinsko opravo. Liniju, uz liniju. Tiki opali u liniju, jebeno
Evo, sine, nešto s 3 igrača. Druži. I zadivili ste se na kraju kola. Agora, corte, Diego!
Mora neko tu biti gdje pada lopta! Mora bre, diži ga bre! Bez ruku. Đurka, što treba reći? Da reći, tvrda utakmica, nema tu ko da izgubi, a svi hoće da pobjede. Ako nema, mi ćemo izgubiti. 6 šansi smo imali 100% i stativu u prečku, ne da se baš neće, ko začarana mreža. Možda će u drugom problemu. Hoće, 2:0 barem će biti za Istru, moramo, evo, publika podržava, igrači se bore maksimalno, jeste da je Bajša dobra ekipa jer ima ispodmlatka od prve lige, igrače i tako dalje, ali nećemo se predati, nećemo se dati. Vaši. Života ostaju u kuću. Tako treba. Ok, važi, vidjet ćemo. Tražila si dobila. Ja sam sinoć ostao. Ajmo Pavi! Ajmo Zorane! Što opet nešto?
Ne treba, dosta je ovo. Taman iz gajbe, ne treba da bude ladno. Neži, Boro, dobro je, namjestili su, šta je? Pre pola sata su stali. Pitno ga nije, druže! Nije ga pitno, druže! Ja, nemojte je bavati! Nije ga pitno ga nije! Znam da ništa od toga nije bio hvala. Ajde, bre! Ubaci! Ajmo, glavi!
Bio sam ti sa šefom. Janović. Morao svjesku da mi je, znači, ne se isključe da vidim. Probajte, probaj! Żyła!
Ajde bre! Падаючи, це позначити із-под Єга.
A gdje ti da ti koraka? Idi na koncu. Vodi ga pele,
Tako bre! Kreni se tu. A priđi malo jebote. Čeki, gdje si otišao? Priđi jebote, da rušiš sa tom svojom.
Ajde, dajte jedan. Ajde, Luka, samo jedan. Thank you.
Idi Luka, idi!
Ovdje su ovako i samo na njega ovako napraviti. Ja nismo došli. A ne, ono baš pošteni već. Javili bi mi, je. Evo, Ovo povezilo. Izluka. Idi na njega. niste fer. Idemo dalje.